Studio DreamWorks Animation našu jezičku verziju svrstaju među 10 najboljih od preko 50 koje su snimljene širom sveta. Kao i u prethodnim sinhronizacijama i u filmu Cruz, osetio se samo nama svojstven humor koji je razveselio i nešto stariju filmsku publiku. Upečatljiv lik oca porodice Cruz, Graga, oživljen je zahvaljujući reditelju sinhronizacije koji mu pozajemljuje glas. Meni je čast i zadovoljstvo što evo skoro 20 godina radim jedan deo mog glumačkog posla i ovu sinhronizaciju crtanih filmova, tako da s te strane mislim da Amerikanci ono što uspeju oni da naprave i nacrtaju, sve ima neku poruku, ali mi se trudimo da ovde negde damo neki naš srpski origano. I s te strane mislim da cela ekipa s koja radi i ovaj film i neke prošle filmove, imali smo kulturnu misiju, imaćemo da u najmlađu populaciju negde uputimo na to da oni dogledaju taj film, nemaju uopšte utisak o tome da je taj film rađen za američko tržište, a da smo mi ovde nešto radili deo našeg srpskog glumačkog sinhronizatorskog posla. U ovoj novoj 3D avanturi majku porodice Ugu igra mlada glumica Vesna Paštrović. 54 zemlje su sinhronizovala ovaj crtani film na svoj jezik, znači velika je stvar da mi budemo među prvih 10, zaista. A drugo, znate kako, Dragan Vujić Vujić je zaista jedan majstor sinhronizacije i jedan od mojih učitelja, mislim da me je naučio dobro, vidjet ćete u crtanom filmu. Onako sam se baš oslonila na njega i potpuno sam uživala u tome. Inače, radnja filma prati preistorijsku porodicu koju pomeranje kontinenta primora da se i sami menjaju i prilagođavaju, ali i osvajaju predivne, ali ponekad i zastrašujuće nove predele. Film je namenjen svim uzrastima. Ovo morate da vidite.